Веќе стотки студенти шитских факултетов Новосадского универзитета з рижнима транспарентами и заставами позбиралише през ректората Новосадского универзитета, где вимагали, že bi prosvitni vlasti u Srbiji co skore počali vytvorjovati studentski vimohi. Da umesto 5 ispitnih rokova bude 6, da studenti koji završavaju 2010. i 2011. godine, da im se produži apsolventski staž na još najmanje godinu dana, da studenti koji su po Bolonji 2006. upisali da im se produži status na još godinu dana i da studentima da se konačno krene u pisanje novog zakona o visokom obrazovanju. Grajić dodal, že studenti už da skelo raz ministerstvu posilali dopisi, ali oni na njih nije odvitovali. Nema nikakve sigurnosti u tome da kada nešto upišete, znate šta ste upisali, po kojim ćete uslovima završiti. Školarine su visoke, rokovi apsolutno treba povećati, svaki naravno iskoristiti, tako da evo, trudimo se, nešto što možemo da uradimo. Posle protestnog zberanja studenti rušili na protestne šetanje po kampusu. Za tot čas jih kolegove, kotri protestovali oprez Ministerstva prosviti u Beogradu, pridali studentski vimahanja ministerstvu i najavili novi protest na poncelok, kad oni nje budu spolnjeti.